Narodna poslanica Milanka Karić postala je počasni konzul Republike Kazahstan. Poslanica Karić imenovana je u počasnog konzula na svečanom prijemu u Vili Jelena, kome su prisustvovali najviši državni zvaničnici, diplomatski kor, predstavnici Srpske pravoslavne crkve i brojne uvažene ličnosti javnog života Srbije. Svečanosti su prisustvovali predsednik Srbije Tomislav Nikolić sa suprugom Dragicom, patrijarh srpski gospodin Irinej, ministri u vladi. Zemlja koju vodi dobar domaćin. Što strana, которую возглавляет хороший хозяин, это страна Казахстан. Добила за почесно конзула доброг домаћина Милаку Карић. Получила здесь, в Сербии, хорошую хозяйку, госпожу Карић. Жену, која је била и отац, и мајка. Конечно, такими были ее отец и мать. Да не користим претешке речи, мученик, али то је судбина српске жене. Миланка, честитам. Као доказаном пријатељу казахстанског народа, мени је заиста указана огромна част, а и задовољство моје лично, што сам данас именована почасним конзулом Републике Казахстан у нашој земљи.